Još smo u novu epizodu Minecraft pređenja. Ja sam Veljko i danas ćemo igrati Minecraft. Evo. Bacite mi dole komentar kako da napravim sadlo. Ne znam baš tačno. Samo znam da pravim, samo mi bacite do. I da. I lepljivi klip. Samo to da sam. I dobro. Danas ćemo skupiti samo materijal za kuću i onda ćemo... Sada ćemo skupiti materijal za kuću i... U sljedećem epizodi neću ja snimati, ja ću prvo napraviti kuću pa ću onda gdje snimati. Da. Da. I... skupit ćemo samo još malo drveta i to nam je to. Slična će biti kućica kao ona u prvom klipu ako ste gledali. Slična će tako da bude. U sljedećem klipu ćemo mi da tražimo nešto neke... Zlato, dijamante, obsidijan, metal, svašta ćemo. U stvari ljudi neće bude tako. Stavim još ovo i to je to što nam treba materijala. To što mi uliči onako bez veze. Biće to neka mini kućica. Ok, vidimo se ljudi u sljedećem epizodi. Hvala vam što ste gledali ovaj video.